Koji su ti najveći uspesi do sada? Čujemo da se takmičiš i da imaš dosta uspeha. Kada sam osvojio turnir. Koji? Crveni. Aha, gdje je to bilo? Ne sećam se. Aha, ali ja vidim tamo više pehara, kako sad? Da, to su bile za druga mesta, da, za druga. Pa dobro, i to je uspeh, ne? Aha, dobro, i reci, s kim ovde najviše treniraš u grupi? Sa Lukom i Sofijom. Aha, i šta najviše voliš na treningu? Da igramo gemove. Dobro, hvala ti. Luka, za tebe isto pitanje, s kim najviše ovde treniraš? Sa Andrejem i Sofijom. Aha, dobro. I koji deo treninga najviše voliš? Pa isto kao i Andri, kada igramo gemove i... Aha, dobro. Hvala. Sofija, vidimo ti imaš isto lepu tehniku, jel ovde, ti isto sa dečacima voliš da... Da, sa drugaricama? Pa nema drugarica u našoj grupi, ali više volim da igram s dečacima pošto su oni jači pa... Ali ima neka specifična vežba koju voliš ovde? Ili isto? Pa volim, da. Volim sve uglavnom. Reci Sofija, koliko dugo treniraš tenis? 6 godina. Aha, zašto baš tenis voliš, a ne neki drugi sport? Pa tenis mi je nekako, ne znam, Danielu znam baš dugo i volim se onda treniramo i ovako, ne znam. Tenis mi je baš zanimljiv sport. Hvala ti. Luka, moraš malo bliže zbog mikrofona. Aha. A ti koliko dugo? Ja treniram 3 godine. Aha. I zašto baš tenis? Pa ne znam, nekako me privlači tenis i prosto, kao i Sofi, zanimljivo mi je da igram. A fudbal ili nešto drugo? Treniram i fudbal, ali bolje mi je tenis. Ovde nema ti grubosti? Nema. Leo, s kim najviše ovde treniraš u... Evo Đukiću. Sa Ninom. Aha. Koliko dugo treniraš? 2 godine. A zašto voliš baš tenis? Zato što me treniraju Daniela i Bojana. Dobro, hvala ti. Dečko, moraš samo malo bliže zbog mikrofona. Kako se ti zoveš? Radoslav. I Radoslav, s kim najviše ovde voliš da treniraš? Pa sa Danielom. Aha, a drugari koji su tu? Pa svi. Svi. Koliko ti imaš godine? 8. I koliko treniraš tenis dugo? 1 godinu. Dobro, hvala. Kako se zoveš? Teodora. Teodora, koliko ti treniraš dugo? Ja treniram isto 1 godinu. Aha. I ovde sa kim voliš da igraš, da sparinguješ? A s kim najčešće u grupi treniraš? Pa ponekad sa Ninom, sa Leom, sa Filipom. Dobro, hvala ti. Dečko, kako se ti zoveš? Filipe, koliko imaš godine? 7. Kad si ti počeo da treniraš? Ne možeš da se... 2 godine. Aha, 2 godine. Jel još nisi počeo da se takmičiš? Planiraš? Pa da. Dobro. S kim ovde najviše igraš i treniraš? Od drugara? Od drugara sa Radetom i Teodorom. Dobro, hvala ti.